Još ostati dobar što se tiče ove sezone Zadruge. Družio se tamo sa dosta ljudi, ali sada ih i gledaš i ovako preko TV-a, kako se ponašaju i sve ostalo. Da li si možda o nekom promijenio mišljenje na negativno ili možda o nekom na pozitivno? Jel te neko razočarao od kako si izašao, s obzirom da se desilo svašta od toga izlaska? Nije, ma što imam razočarao? Niko te nije razočarao? Jedino što me iznerviralo što je Ša zahtjevao da se kaznim honorarom, da mi se odbije od honorara, zato što sam tari rekao spasi se dok sam nastupao. Sparado si, kažem spasi se, spasi se. A zašto si to rekao? Zato što, pa mislim, za nije video ceo Balkan, zašto sam to rekao? Dobro, znači ti opet si hteo Taru da posavetuješ jer joj želiš dobro? Ne, ja sam hteo, ja sam vidi. Tara nije cvećka, svi znamo da Tara uopšte nije cvećka, ali meni je nju nekako žao. Ona je devojčica 20 godina ima, brate, svi smo imali 20 godina i svi smo mi s 20 godina pravili mnogo kakve gluposti, samo što nismo bili na nacionalnoj televiziji da se to snimi. Tako da, njoj nekako ne uzimam za zlo gomilu stvari koje je pričala o meni i koji su priču pravili o meni, dete. S druge strane, čovjek od 40 godina ne mogu da ne uzmem za zlo što je pokušao da napravi priču o meni i o Pauli, da bi prikrio sebe i svoje simpatije prema Tari, to jest već zaljubljenost, vezu. Da podsjetimo gledalce, on je rekao da se tebi sviđa Paula, da si ti ustao i zakljao se u dete tada ne rođe. On je sa Tarom pričao u krevetu, kako će da pravi priču, to je meni Đole bio preneo, kako će da pravi priču, kao da čisto ja osjetim na svojoj koži, pošto sam ja bio ustao i rekao sam, po meni nešto ima između Tare i Ša, ne znam što se dešava. I on je prebacio na tebe, tako je. I onda su oni legli u krevet i krenuli su s pričom kao sad će on da vidi kako ćemo mi njemu priču da pravimo. Ja se tu ne ljutim na Taru, Tara klinka kao klinka, normalno da će da posluša svog momka šta god, kako god. On kao on, koji mi i nakon toga kao glumi druga unutra, sve smo super, a vamo u dosluhu, da li sa Đedovićem, da li sa Marijom Kulić, ne znam ko je to, dakle je počela ta priča, znam da je neko je krenula, nije moglo od mene, da nije bilo klipa, nije bilo komunikacije. Ja je Paula, gde si brati, gde si šteme, jesi gladan, ti jesi gladan, sve okej, zdravo, doviđenja. Imali smo korektan odnos unutra, nikad ništa, bukvalno nikad ništa. Par puta sam je savjetovao za Frana. Ako se svađate toliko, možda nije veza za vas, distancirajte se, zdravo, doviđenja. Mislim, onako najiskrenije. I ti si ušao na tu žurku i rekao si Tari, ajde, između redova, spasi se i on je napravio... Ne između redova, direktno, spasi se. Rekao si spasi se. Tako je, pevao sam, spasi se. A dobro, misliš da on nema možda prava da se uvredi ako si ti kao savjetovao? Ne, ne, on ima pravo da se uvredi, ali jako ružno. Znaš kako, u životu ne želim nikom da izgubi pare, da izgubi nekog bitnog ili svoj život i da ode u zatvor. A ti da ideš na nacionalnoj televiziji da pričaš, ja sam u Zadrugu, da vas podsjetim, ja sam unutra ušao zbog svog deteta, ne zbog sebe, ja za sebe imam, ali ja hoću da obezbedim svoje dete, da sutra korona traje, ne znam koliko će trajati. Ne želim da dolazim u razmišljanje da li moram da odem da kopam, da orem, da prodajem kuću, da prodajem kola, jer korona možda traje 10 godina. Ja živim od muzike. Ti si mu u stvari zamerio što je on udario na tvoj džep, što bi se rekao. Ne na moj, nego na pare mog deteta. To je meni košarski, sutra već naslov košarski, kako god. Ali bi se naljutio čisto to da te opsovao, u smislu, šta imaš ti da... On je meni psovao. Ja to nisam, ja stvarno to nisam zamerio. Pa to zamerio si mu samo taj deo za... Taj deo što zahteva on da se ja kazne. To je jako, jako ružno, ali opet to pokazuje njegov obraz, pa čovjek je opterećen parama. Njemu su rekli da ga je žena ostavila, on priča o parama, on preti ženi s kojom je proveo 7 godina. Ona sa njim je gradila sve što on ima u životu, i uspone i padove, sve imao s njom. I on preti na nacionalnoj televiziji policijom, advokatima i tužbom ako mu bude dirala pare sa računa za koje on ima ovlašćenje da dira. Jer su to zajedničke pare, zajedničke, mislim, u braku su ih napravili. Da, to smo svi komentarisali da ga je to upravo najviše tada pogodilo kada je čuo da ona možda troši pare sa Tomovićem ili nebitno. To znači da on nju ne smatra nekom dobrom osobom kad njemu može da padne na pamet. Jel' tako? Jel' me razumete šta pričam? Jel' poznaješ ti Ivanu Aleksić?
Da, upoznao si mi je jednom priliku. I kako mišljenje imaš? Top, devojka je top. Prvo što nije materijalista uopšte, ja sam s njom pričao. Ona devojka, ona me rekla, ja imam toliko da pojedem, popijem, meni ne treba više. Imam svoj salon, radim, ja sam svoj radnik, ja zarađujem za sebe. Da, ali opet to kao meni je čudno da je optuži za tako nešto u smislu da će ona sve pare da mu potroši. Zašto je smeće? Čovjek smeće, bre. Čovjek cicija, smeće. Ja u životu svom, da sam ja na njegovom mestu, da sam prevario ženu posle 7 godina, rekao bi uzmi sve ljubavi, obezbedi se, napravio sam sranje, ja ću plaćati, nek ja ostanem bez ičega jer sam zaslužio, ponizio sam te pred roditeljima, braćom, sestrama, rođacima, pred svima. A ne, još on kao nju optuže, ona preljubnica. Da, ona je jedno ostavila. Ona je kao ja, ona mene ostavila, ona gore od mene, nemoj da mi diraš pare, ima da te hapse, da te tuži. Ja pretpostavljam kao da mu je to, da mu bude lakše, jel se slažeš? Mislim, eto, verovatno... Nabrije lik je smeće, preklasično. Ja jedva čekam da izađe. Mislim, ja nisam od onih ljudi što dođu u emisije, kao što su dolazili pa pričaju, likuju ovde i kad se završe reality, onda, znaš, blokiraju ih na Instagramu ili kad se vide... A ko, na primjer, na koga misliš? Ne, malo tko znam, ima ih mnogo i ti znaš da ih ima mnogo. Ima ih, izvinite. Ništa slobodno. A reci mi, ti se sa Ša poznavao i dugo prije nekakvog realitija i sve to iz istog ste posla. Naravno, nastupali smo zajedno. Kakav je on bio u privatnom životu? Da li si možda čuo za neke njegove... Ja sam čuo, ja par puta, ono, znaš, okej, ali kao, brate, ne poznaješ ga. Prema meni je okej, tada je bio prema, nisam mogu da kažem da je loš čovjek. To što ja za sebe čujem da sam loš čovjek. Bože moj, svako ima svoje mišljenje. Sad sam osetio na svojoj koži šta znači loš čovjek. Prevario si ženu, meni ni džepa ni u džep, boli me uvo. Ja sam svoju bivšu verenicu prevario, ali sam ja došao na nacionalnu televiziju i rekao sam da jesam. Ispao sam loš čovjek, to je što je. Nije ona kriva, nego sam ja kriva što sam džukac. A ne on, ja prevario ženu, ona je kriva za to što sam ja nju varao, ja ću nju da tužim, ja ću nju policiju da šaljem ako mu bude dirala zajedničke pare. Ma daj bre. Zanimljivo.